Ćao ljudi i dobrodošli nazad na moj kanal. Prije nekoliko dana sam ležala i onako scrollovala sve i svašta i bila na YouTube-u. Izašao mi je video od Jane Dačović Ili. I onda mi je palo na pamet zašto ja ne bi snimala taj video. Dopada mi se. Gledala sam onda par nekih videa i bilo mi je jako smešno. I tražila sam vam na Instagramu da mi postavite pitanja. I da biram odgovore. Tako da, ako želite da vidite kakva su to pitanja, to jest odgovori na vaša pitanja, ostanite da gledate. Neka pitanja su se ponavljala, u stvari dosta pitanja se ponavljalo. Mislim, ne znam ni da li su to pravila, možda sam se istripovala, a možda i jesu, ali ajde, neka bude tako. Imam jednom pravo da izaberem oba odgovora, jednom imam pravo da preskočim pitanje i jednom imam pravo da ne odgovorim uopšte. Mada, onako kako sam ja čitala dok ste mi vi pisali, nije bilo toliko strašno da baš ne mogu da odgovorim. Tako da, ajmo da krenemo. Cvetni ili voćni parfem? Cvetne parfeme uopšte ne volim. Znači, kad ostavim onako na cvećke neke da mi miriše, grozim se. Ali postoje parfemi koji sadrže, ne znam, jasmin i tako ne, koji su prelepi. Tako da, su mi lepi, ne znam. Izabrat ću ovog puta voćni, ali cvetni, oni... sa čime bih mogla da uporedim neki parfem koji je cvetni, onako da je odvratan. Ne mogu sada da se setim, ali ajde. Idemo dalje. Duga ili kratka kosa? Duga. 2 meseca nosim na dogradnju. Razmišljam šta ću da radim kad je budem skinula. Znači, imaću utisak verovatno da sam ćelava. Brazil kupaći ili klasičan? Brazil. Zašto bih uopšte pričala zašto? Realno obožavam Brazil i gaćice i kupaći. Debela i srećna ili mršava i tužna? Debela i srećna. Debela i srećna, da. To bih definitivno pre odabrala. Crveni ili nud ruž? Mislim, ja se izvinjavam, ali nud. Nevidljiva na dan ili da možeš da letiš? Nevidljiva. Ovo je isto pitanje, isto pitanje, isto pitanje. More ili planina? More. Estetska hirurgija ili prirodno? Pa, ja nemam ništa protiv estetske hirurgije. Stvarno nemam ništa protiv. I ja sam planirala da operišem nos, ali se plašim. Definitivno se plašim i zato sam odustala od toga, ali zaista nemam ništa protiv, osim ako se ne pretera. Znači, ne volim žene koje preteruju ili muškarce, nebitno. Nema potrebe za preterivanjem, dakle nešto što je onako prirodno i što može da vas učini da se osjećate bolje i lepše sebi i drugima, zašto da ne. Kažem već, ja nemam ništa protiv, ja sam radila samo usne, znači ništa drugo nisam radila. I planirala sam to, eto da kažem, nos, jer ja imam ogromnu hrskavicu ovde koju bih sklonila. Nos kao nos mi nije veliki, jer kada bi pomerila tu hrskavicu, vidite koliki bi mi nosić bio. Dakle, kost kao kost nije velika, ne bi morala ništa mnogo da se radi, znači samo da skinem ovu hrskavicu koja je odvratna i ogromna. Lokne ili ravna kosa? Pa ja uglavnom nosim ravnu kosu, ali otkako nosim ovu dugu, lepša mi je kad je u loknama. Tako da, ajde, izabrat ću lokne. Lepršave haljine ili haljine uz telo? Haljine uz telo. TikTok ili Instagram? Ajde da kažem Instagram, zato što sam 90% svog vremena na Instagramu i
i zadovoljstvo i posao završavam na Instagramu, tako da, ajde da kažemo Instagram. Gazirani sok ili limunada. Ovo je zdražno. Gazirani sok. Znam da je. Ali šta da radim? Coca-Colu obožavam. Pogotovo iz limenke. Znači, iz limenke mi je najukusnija Coca-Cola ikada. Fotkanje u prirodi ili u studiju? U prirodi. Dečak ili devojčica? Devojčica. Kečap ili majonez? Ne volim jedno ni drugo. Ali ajde, reći ću kečap, ali ne volim jedno ni drugo realno. Velike grudi ili velika zadnjica? Pa, znate kako, sad ću malo da se izrazim nekim prostim izrazom, ali samo da se setim kako se beše kaže. Žena bez dupeta kao kuća bez krova, tako nešto. Tako da, ajde da kažemo zadnjica. Kafana ili klub kafana. Crni ili beli deo eurokrema. Beli. Brineta ili plava, brineta. More ili planina, to je bilo. Full make-up ili natural make-up. Full make-up, standardno. McDonald's ili KFC. McDonald's. Brak ili veza? Ajde, reći ću brak, ali u vezi je mnogo, da kažem, dinamičnije, zato što se ne viđete tako često i više se volite. Opet ovo pitanje, plave ili zelene oči? Zelene. Turska ili Neskafa? Ovo pitanje ću morati da preskočim, zato što, u stvari, ne, mogu da izaberem oba odgovora na jedno pitanje i to će biti ovo, zato što ja recimo ujutru kad ustanem moram da popijem tursku kafu i prvi gutljaj turske kafe, znači ja ne mogu da vam opišem kakav je to osjećaj, tako da izabrat ću oba odgovora, zato što posle doručka recimo obožam da popijem Neskafu. Poruka ili poziv? Pa poziv. Mene u 90% slučajeva mrzi da se dopisujem, pogotovo one kilometarske poruke, one dosadne. I najviše mrzim kada mi neko šalje, i to uglavnom radi moja sestra, rečenicu u 10, znači 10 reči u 10 poruka, znači to me izluđuje. Patike ili štikle? Patike. To ovo je bilo. Muž ili dečko, muž. Dezodorans ili stik? Pa dezodorans. Oni stikovi mi uglavnom su išli na živce i uglavnom nisam uspevala da potrošim stik, tako da uglavnom je bilo to. Jednodelni ili dvodelni kupaći? Dvodelni, zato što jednodelni su slikabilni, ali nije mi to baš, ja volim da pocrnjem i po stomaku. Mat ili sjajni ruž? Pa u posljednje vrijeme nosim i sjajne, ali mat je mat, navikla sam. Maskara ili veštačke trepavice? Veštačke trepavice. Znači, ovo pitanje sada je najzanimljivije. Postavila ga je jedna moja drugarica. Najzanimljivije ikada pitanje, jer plakala sam kad mi je stiglo ovo pitanje, jer ja sam onako sjedila i iščitavala. Ko mi šta piše, šminkanje ili kafa u bulevaru? Pa, pošto sam tamo, bukvalno kao inventar, uglavnom, mogla bih i bez šminke dodem tamo, tako da biram kafu u bulevaru. I ovo nije sponzorisano, ali to je moj omiljeni kafić u kome volim da sedim i da pijem kafu, tako da pozdrav za kafe bulevar. Ovo je bilo, ovo je bilo, ovo je bilo, kupaći ovo da. Dobro, to smo rekli, to smo pitali. Mobil sa internetom ili bez? Sa! Znači, ja sam osoba zavisna od interneta, telefon bez interneta mi ne treba, tako da sam. Dobro, ovo je bilo. Uglavnom su se pitanja ponavljala, uglavnom su mi postavljali ljudi slična pitanja, tako. Da li više voliš pantalone ili suknje? Pa pantalone. Volim suknje, ali pantalone su mi pantalone, definitivno.
To bi bilo to što se tiče pitanja, dosta pitanja se ponavljalo. Neka pitanja sam brisala zato što je bilo neke bukvalno gluposti tog dana. Dakle, nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako želite još ovakvih videa, ostavite mi dole komentar. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!